Gala iz Granda, Sale naš Sale iz... Da, on me je poslao da neke starije brate, ja pričam. Ti upadaš mogu reći. On me je poslao da odem kod Topalka da uzmem neke stvari i moj vozač me ostavio i zaboravio da dođe po mene. Ja sam morao da izađem ovdje, ne znam ni gdje sam, kao što znate, ja imam problema sa vidom. A si vidio ko te uzeo? Izvinite, ne znam ko sam ga izgleda. Zato je mene sa estrade sa... Nešto ste mi poznati. I sa Dejama... A ne, Saša Matić. Dejan mi je rođen brat. I on isto ima problema sa ovim vidom, tako da... Ni on ne vidi kako ga neko uzme. Ne vidi čak. A si da koliko je bilo kao da si ja sam mislio, ja nisam ni vidio da ste vi stali, ja sam mislio da će vozač da mi pokupi. Hvala mu tako da ja žurim. Hvala mu. Možete zapevati jednu? Evo, može, evo sad. Evo samo za vas to. Hvala vam puno. To što ste učinili uslugu. Evo. Malo ritmona. Lekcijente! Ako se desi, da se sretnemo na istoj adresi. Lekcijente! Ne menjaj pravac i ne pretiraj. Daj sreće lanac, jer Bog jednom ti ljubav da. Osku znaš da to nisam ja. Kao što vidite, dragi moji, nije sve jedno šta koristite. Snimaj sad na I pošto smo čuli da Saša Matić nije Saša Matić, izbacujemo ga od automobila, marke Volkswagen Golf 2. Pa stanite ljudi, ej, pa za mene prepoznajte, šta radite to bre, ja sam Saša. Nema sluha! Napolje! Napolje bre! Mržu kjelo jedno! Bre, jedno lažovsko. Rešli smo se lažnog Saša Matića. Idemo kući, bez Saša Matić. Idemo na reklame.